Oko 350 proizvođača mleka okupilo se na još jednom sastanku održanom u Bogatiću, kom su prisustvovali i predstavnici Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija i Uprave za agrarna plaćanja. Nekoliko dosadašnjih pregovora nije urodilo plodom, pa će naredne nedelje mlekari konačno rešenje problema pokušati da dobiju na sastanku u Vladi Republike Srbije. Moje predlog, znači, ja kad onako neko nešto sa takvog vrha, pazi, ja ne mogu, kad čovjek kaže, molim vas, dajte mi fore 7 dana, a posledra, znači, da, i rekao je, možete da protestujete sutra, ali čovjek kad ti kaže, molim te, sa takvog vrha, mene je seljaka, nas seljake zamoli, pa ja hoću da pristane na to. I sad da ćemo ti 7 dana, hoćemo li ovde da se nađemo u četvrtak za 7 dana ovde, kogod mene, da položimo račune, šta su radili i šta da radimo. Ovo je još jedan sastanak u nizu koji je održan sa našim poljoprivrednicima i mi kao Ministarstvo poljoprivrede i Vlada Republike Srbije ulažemo veliki napor i trudimo se da iznađemo rešenje za tešku situaciju u kojoj se oni sada nalaze. Razgovarali smo o mogućim merama i saslušali njihove predloge kao i prethodnih nekoliko puta, radimo intenzivno na tome, očekujemo sledeće nedelje u sredu konkretno završni sastanak gde se nadamo da ćemo imati konkretne mere. Imamo nekoliko predloga, trudimo se da iznađemo najbolje rešenje, da poljoprivrednici naši budu zadovoljni, a isto tako da i država u ovom zaista teškom trenutku kada se suočavamo svi sa velikim problemima, pokuša da izađe sa najboljim rešenjem. Kada nismo imali dovoljno kvalitetne odgovore u Ministarstvu poljoprivrede, mi smo potražili od samog predsjednika Vučića odgovore i u njegovom kabinetu, od njegovih službenika, šefa kabineta, dobili smo obećanja da do srede će biti definisane sva pitanja ona koje smo mi tražili. Znači, svi naši zahtevi, oni će sagledati situaciju ovih 7 dana i nama će u sredu na sastanku vlade Srbije sa premijerkom Anom Brnabić sve biti bačeno na sto, šta je to što država, koje mere će sve preduzeti. Već su nam neke mere date do znanja koje će neke interventne mere poput premije interventne od 5 dinara po litri za prvi kvartal, to je znači samo za prvi kvartal, to će se razmatrati na vladi u četvrtak i doneti na sednici vlade. Njihovi nadaju se da će ta sredstva biti obezbeđena, a sve ostalo, znači u sredu, na sastanku sa premijerkom Anom Brnabić ćemo imati definitivno šta je sa svim ovim našim problemom. Mi od srede dalje, znači ukoliko nam ispune obećanje i ono što nam se zahtje, mi ćemo obavestiti narod, ukoliko ne, mi ćemo se organizovati ponovo za neke proteste, ulicu i već šta budemo se dogovorili na ovakvom skupu. Jel mogu poljoprivrednici da izdrže i da čekaju to od 7 dana do 7 dana? Ovo je definitivno sreda, kraja, zadnji rok. Mi smo došli gore do distancije predsjednika, dalje ne može. I kad smo došli do gore, mi znači, to je zadnja distanca, mi možemo nešto da očekujemo. Ako nas sad, ove distance prevare, izmanipulišu, onda se zna šta sleduje. Mi dalje ne možemo, znamo da je to kraj, da smo izmanipulisali i mi ćemo preduzeti. Dogovorit će se ovde koje mere ćemo da preduzmemo. Mi moramo braniti naše porodice, našu decu. Nema dalje. To je činjenica. Ja sam ovde rekao, naša deca koja su ostala na selima, to su zadnji bastioni odbrane opstanka srpskog sela. Nema. Kad njih ne bude bilo, ako ovo sad mi sa ovim pregovorima našu decu ukopamo i upropastimo, srpska sela nestaju. Nema mesa, nema mleka.